Zamisli uđeš sad kod mene u live i ja ovo. Ovo. I ovako, i ovo. I ovo, ubijam se tu ko kakva glista. Na šta to liči? Pa biste vi gledali to? Pa ne, šta je to? Pa šta je ljudi to? Pa ja ženu da vidim zgodnu da to radi, ja to ne bi mogao gledat. Pa šta je ovo? Pa šta se uvijaš ko kakva gužvina zmija? Šta je s tobom? Pogledaj ti kao kravostav sam. Još kad bi imao ono curu, znaš, baciti kosu ovako, daš pozadnju, ufatiš ovako za struk, ovako je navedneš, malo ona ih plešeš, ono, znaš. Ona te gleda u oči. Po, care. Brate, znaš kome to radi, znaš kome to voza, brate. Evo majko, ako ne ugasi TikTok zbog ovoga.